Prati ovu liniju, moraš još da izađe, jebi. Izaću da napunim. Pa stavio sam sad u ovog Britanca samo 4 training granata, rekao neću više. Ne, prije sam imao sve. Sve golde. Ali imao i penetraciju. Da, ovo malo govno će da iskapira da nema nikog u šumi. Sedam. Pogledaj ti nas, svi smo ono, nabijeni ovdje. Ovo prvi put vidimo u Isti randu. slučaj, brate. Arti gađe spotera na dlanju, je, bok te ne. Ne verujem. Fucking blind, brate, ne verujem. Levo, levo, mister, kuće. Ajmo, imam još, imam još. To je to, maturi. Mister, stavljaj ovo na YouTube. Sam ti rekao. Moram isključit, moram isključit, moram isključit kameru. Hoću, brate, 800 za ovaj damage za support, brate. Jo, bježi. Staj se ispred njim. Jebem ti zemlju. Jebem zemlju. Wow, neko nam kepa bazu. Šuti, evo te, život. Stomak me boli. Hello. Report me. E, maturi, se okrenem ja ipak na bazu, a? Oh, thank you, bro. E, treba mi spot samo. Zašto ja nemam ovo? Treba mi druga ona. Ja ih od nečega kao nemam. Da, da, ja čekam drugu, ona je... Mi se ne mora se postati mora. Ne mora se okrenem na ovog PDSB-a. Oni izlaze, bre. Gdje ne ja da ubijem PDSB-a, brat? Ajde, ovo je RNG, ovo je za RNG dan, evo. Totalno. Šta je za RNG, znaš, brate, da će to sva trojice da budu ono još. Ali, brate. Gdje je onaj PDSB? Prva granata ubi Arti. Druga granata ubi Arti. Da, da, ne može. Treću nisam ni spalio, smijanja nisam mogu. Neka, neka. Dva, no, tri je bilo. Mrtav. Mrtav si. Waffen Träger je ovdje u tim. Prvo i snažem. Ali da sam baš potrefio mista gdje stoje i evo te to stvarno. Mlađe Waffenträger ti puni. Da, da, idem direktno na njega. Znači ti kad godaš odatle, brate, hvataš liniju i to je to. Da, jebi ga. Onda god da je na toj liniji, on je mrtav. E, trebalo je head da loadam, brate. Ništa, sad će Arti ga, what the fuck. Ima 268 tamo. I ovdje i 268, ja bih rekao. Pa da, i 268, da. Ne pametno. Pokud nic nás už pobíjí, to nevěří. Vidí Racha má dějstva. Racha s tím hrem. Hrem je... O, bože. Ma ovo je u šumi negdje, sigurno. Kepajte bolidi jedni. U, realno se opustao negdje, mora biti. Ma ja mislim da je otišao u šumicu. Odavde ili odavde može gađati ovo tu gore, ima... A znam. Te dvije pozicije negdje je, sigurno. Evo, znam da mora tu. Dođi, dođi, pile moje. Pa će ga... A nije, on čeka sad support 268, znaš. Imam loadovano he, samo da ga zveknem jednom, ne interesuje me da li će da me ubije. Ovo ti njemu uzeti sve to, koliko ti sa K uzimaš. Uzimaš 1200
bez he granata. Pazi govno! Pa što? Ravno te gaj. Ali kako, brat? On je mene kroz gusinicu jebeno. Da, ravno te pogaju, to meni je jasno isto. Od kad je ovaj pet izašao, to je sve nešto u kurcu. To za u kurcu je ništa. Bemo mamu. To su mi se gleda. Nemam onaj mod, brat. Popit ću ban zbog cheata. Ma, sigurno. Sam se me prijavit. Jebi ga, je čudo, ne verujem. Jedna RT pada, druga RT pada. Ček, osveta. Lol. E jedna nona je iz dva. Ja, brat, nipak nisam snašao. Jebi, ja sam ko silanje krenuo. Pa ja sam isto, ja sam znači mene upao, sam probao resetirati, evo nisam pa sam upalio, pa sam se povio. Ja da probamo ovu kombinaciju. Na more. Moram izvati ovaj replay.